svima, ja sam Anđela i trenutno nalazimo na Arti Media Balkan Cube u Press Corneru. Sa nama je... Marek Stopavski sa kanala Drugged Chicken. Dobro. Marek, kako su protekle prve pripreme na festivalu? Evo, juče sam stigao u Beograd, kao jedan dan pre festivala i tu smo malo imali probe u Sava centru, to je okej proteklo i danas sam bio na onom otvaranju velikom, to je baš bilo fino videti kako i puno youtubera na sceni zajedno i puno publike na jednom mestu i onda posle smo imali panel gde sam malo odgovarao na pitanja neka fanova i sad uživamo u slobodnom programu. Da li je sve prošlo onako kako si ti očekivao ili je bilo nešto loše, nešto bolje? Pa, ne znam, mislim, sve je prošlo kako sam očekivao, ali to nije u negativnom smislu, to je zato što sam i prošle godine, tako da već znam kako ovakvi festivali funkcioniše neki način, tako da sam i znao šta da očekujem i kako će izgledati, tako da nije ništa bilo nekako van mojih očekivanja, ali opet to kažem, to nije ništa u negativnom smislu, jako mi se sviđa i zašto mi se prošle godine svidelo, tako da imam pozitivne utiske. Imam jedno pitanje za tebe. Tvoji videoklipovi, za šta su vezani? Mislim, koja je tema njih? Pa, nemaju neku konkretnu temu. Ja nekako snimam ono što mi se snima. Ne trudim se da održim jednu konsistentnu temu preko svih mojih klipova ili nekog dela. Prosto, ja mislim da i to ima veze, pošto ja imam od 2010. još kad sam imao 13 godina sam počeo da snimam, da sad imam 20, tako da dosta toga se i promenilo zbog toga što sam počeo još u osnovnoj školi, a sad sam 3. godina fakulteta, tako da malo se, ja mislim da je to najviše uticalo na sadržaj mojih klipova, to što sam ja porastao, kako da kažem. A imam još jedno isto pitanje što mene baš mnogo zanima, da li je bitno, da li je teško biti iskren kad se snimaš ili... Pa nije, iskren može biti svako, samo da nije, treba hrabrosti biti iskren i to je ono što uglavnom ljudi nemaju i zato uglavnom nisu iskreni, ali samo po sebi da neko bude iskren u klipovima i u tom istražavanju nije uopšte teško, samo treba sebe ubediti da je to ispravno, da nikako nije ispravno kad bilo šta stvaramo, da čovjek ne bude iskren. Ja to bar tako shvatam, ali mislim, uglavnom većina ljudi bi se složila sa mnom samo što ne bi uradila to isto, nego bi uradila nešto drugo, zato što nemaju, po meni nemaju hrabrosti. Ništa, to je to, hvala ti puno na ovo sve. Čemu hvala? To je to.